Nakon pauze od 35 godina, Nišlije će imati priliku da u svom gradu pogledaju jednu klubsku međunarodnu fudbalsku utakmicu. Naravno, reč je o fudbalskom klubu Radnički, koji će u četvrtak, 12. jula 21 sat, dočekati ekipu Gzira u prvom kolu kvalifikacija za Ligu Evrope. Ujedno, ovo će biti i premijera trenera Nenada Latovića na čairu u toj ulozi. Očekivanje ima na međunarodnoj sceni, ali i samom njegovom dolasku na čair, danas razgovaramo upravo sa Nenadom Latovićem. Dobrodošli u studiju Južnih vesti. Hvala, bolje vas našao. Kasnije, u odnosu na ostale timove, ste saznali ime protivnika. Kolika je sad prednost to što ste odmorni od njih, niste igrali pred kvalifikacije, a sa druge strane, kolika je mana to što mi je prva takmičarska utakmica u sezoni? Pa znate kako, ja bih više volio da smo možda i mi odigrali na dve takmičarske utakmice. Opet kažemo, na ekipa koja ima više takmičarskih utakmica u nogama, ona je, što se kaže, u prednosti. Oni već na neki način znaju kako su u formi. Mi, nažalost, još ne. Iako smo u pripremnom periodu odigrali četiri utakmice, da smo imali tri pobjede i jedan nerešen rezultat. I vidim da je tu već postala neka mala euforija, ali ja kažem, ja još nisam zadovoljan načinom. Još smatram Radnički mora još mnogo, mnogo bolje da igra nego što igra u te četiri utakmice, iako smo imali dobre rezultate. Jer mi smo jedan nov tim, tim koji tek treba se stvara, ima puno novih igrača koji su dolazili u hodu, a ekipa sa Malte je ekipa koja igra već dve godine zajedno. To je ekipa koju ne smemo da podcenimo. Samim tim što su doveli igrača iz Serie A iz Italije, imaju dva Brazilca, Nigerice, Špici je samo njihov napadač je postigao 30 golova u njihovom prvenstvu, polu Špici je najbolji igrač Malte, prognozirano najbolji igrač Malte, tako da kažem, očekuje nas teška utakmica, ali polako, mi smo se, koliko je to bilo moguće, za ove četiri nedelje spremili što je bolje moguće i za sada sam u ovom trenutku zadovoljan kako smo formi, tek ću vidjeti svoju pravu formu za četiri nedelje što smo radili kad budemo odigrali prvu utakmicu kvalifikacije. Dobro, sad pomenuli ste ekipu Gzira. Koje su njihove glavne prednosti, a koje su i mane sa druge strane? Pa dobro, svi imamo vrline i mane. Znači, njihove najveće vrline su napad. Znači, po toj krilnoj poziciji i ta dva vezna igrača sa Špicom. To su najbolji igrači koji prave prevagu na utakmici. To smo sad, kad smo ih analizirali, u ovoj utakmici protiv Andore, u Andori su prvo na strani su pobedili 0-2, kući sa 2-1 i to, ta 3-4 igrača su njihov motor ekipe i jednostavno mi smo polako spremamo taktiku kako da to neutrališemo, te njihov motor ekipe i da iskoristimo njihove mane koje sigurno imaju i mi smo ih uvidjeli, da kažem, ne pričam sad ovako unapred, jer nikad ne znate šta može doći do njih, ali ćemo pokušati neke mane koje smo uvidjeli, moj stručni štab i ja, da iskoristimo. Mi smo već polako to uočili igračima i sad ćemo raditi ova dva dana na tom taktičkom planu kako da izađemo na kraj sa njima, ali se nadam da ćemo izaći, jer kažem, ovo je prva utakmica posle koliko 35-6 godina gde Radnički igra ovako jednu značajnu utakmicu. I daćemo sve od sebe da obradimo naše navijače sa pobedom. A recite mi, šta će onda sa druge strane biti glavni aduti Radničkog, s obzirom na to da ste se malo ponovili? Pa, znate kako, jedan nov tim, ima dosta novih igrača, znači igraćemo, mogu sam da kažem, jedan adut Radničkog da ćemo možda igrati. Kažem, ne znam, Radnički ima svoju filozofiju, kod mene će uvek ćemo igrati za gol više, igrat ćemo jedan napadački fudbal, da smo doveli igrače koji mogu da ispune te zahteve sa ovim starosedecima koji su ostali ovde. Kažem, zadovoljan sam za sada i sa pojačanjima i sa igračima koji su ostali ovde i nadam se da će biti prvo naš najveći adut, ja očekujem da će biti naša publika, jer očekujem da će doći u velikom broju, jer ovom jednom novom timu Radničkom koji još nije uigran na onom nivou na kojem mora da se uigra i još on meni ne deluje onako kako ja to hoću, nam treba podrška i tu podršku očekujemo naših navijača, budu naš 12. igrač, očekujem pun stadion i da svi zajedničkim snagama i jednom drugačijom, agresivnijom, napadačkom igrom Radničkom dođemo do pobjede. Dobro, pomenuli ste sada navijače, imamo, mislim, euforiju koja nesumnjivo vlada u Nišu posle 35 godina. Sa druge strane, vaši sukobi sa navijačima su tu, vi ste se njima izvinili. Da li očekujete da će oni sada da pređu preko toga, da će biti dobra atmosfera na tribinama? Pa do sada, kad sam god dolazio ovde, navijači Radničkog, to je jednom baš i moj kolega, koga ja jako cenim, poštujem, Rastavac, rekao, nemoj da dolazite na utakmicu navijate protiv Latovića, nego dođite da navijate za Radnički. Baš je tu utakmicu sam pobedio Radnički sa borcem 1-0 kad smo se borili za to drugo mesto i baš je to bila njegova vizija posle utakmice. Ja sam se izvinuo, naravno. Ja sam sad trener ovde i uvek ću se izvinuti nekome,
ako vidim da, nekom, da, da sam nekom nešto uradio i da to nekom nešto smeta, ja sam samo, nikad nisam znao samo šta sam uradio. Jer jednostavno imao sam jedan put sam imao samo neku, ne neku, bila je žestoka prepirka sa čovekom koji je bio unutar posle utakmice, gde sam ja pobedio ranički sa 1-0 sa borcem, ali on nije bio navijač, on je bio neki funkcioner, ne znam ni šta već, i došao u prostor gde nije smeo da bude. I jednostavno sa njim sam imao sukoba. Nikad ni sa jednim navijačem Radničkog, nikad nisam rekao ružnu reč, niti protiv Radničkog, niti protiv jednog navijača. Ali jednostavno moj temperament je takav kakav jeste, da u Srbiji gde god ja se pojavim, svi dolaze da pobede mene i svi nešto imaju protiv mene, ali znači očigledno da vredite. Znači čim izađem na stadion i da sam trener Vojvodine, da sam trener Čukariškog, da sam trener borca, znači onda dolaze da pobede klub protiv kog igraju, nego pobede mene. Tako da meni to je prija i godi, ali kažem, nadam se da će publika prvo biti okrenuta ka našem Radničkom, jer Radnički igra utakmicu posle 35-6 godina, da će dati podršku mojim, što je meni mnogo bitno, mojim igračima. A što se tiče mene, ako je budem zaslužio, ja ću imati, ako ne budem zaslužio, neću. Tako da ne razmišljam puno o tome, ali bih voleo, naravno, da i ne tražim od njih da me hvale, da me kude, ali dok sam trener Radničkom, čekam samo eto da daju podršku mojim igračima, kažem, a možda će dati i meni ako ja to budem zaslužio. Dobro, a kažete mi, pošto da se vratimo sad malo na sastav, dosta novih igrača je došlo, neki su i otišli. Kažite mi kako ste zadovoljni pojačanjima, da li su se uklopili u tim? Pa jesu, kažem, ono što sam rekao, pojačanje su dolazili u hodu. Znači ja kad sam počeo pripreme 10. juna nisam imao sve igrače na okupu i to je malo bio taj hendikep. Čak i tri igrača, ono što sam ja i zamerio i rekao sam da meni nedopustivo da trener dođe na okupljanje i da par igrača, 3-4 igrača koji su izneli veći teret prošle sezone ne budu na prozivci, to je za mene nedopustivo. Igra se jedna ovako bitna, važna utakmica za Radnički. Jednostavno da su otišli na odmor bez programa, da su došli, da nisu urađeni pregledi 8. i 9. da ja vidim u kakvom su stanju, gde se to počnemo svi zajedno pripreme, jer to je velika utakmica i za klub, i za Niš, i za novi stručni štab, i za igrače, tako da kažem, to je onako malo ono što nisam očekivao. Ali dobro, za sve treba da prođe vreme, neke stvari moraju se promeniti, dok sam ja ovde sigurno će se promeniti, disciplina mora postoji, jer samo iz velike discipline možemo da pravimo dobre rezultate i svako mora u svakom trenutku zna šta je deo njegovog posla. I jednostavno ja znam šta je deo mog posla i ja se toga držim i jednostavno ću dati sve od sebe da Radnički izgleda bolje nego što je izgledao. Što se tiče igrača, zadovoljan sam sa tim igračima što su došli, ja sam dao sve od sebe i sa mojim stručnim štabom da se uigramo što je bolje moguće. To pokazuju na neki način i rezultati koje smo postigli u pripremnom periodu, ali opet kažem, vidim ja kao trener da još to nije na onom nivou na kom ja očekujem i ne može to tako brzo da bude, jer došlo je puno novih igrača, ovi što su bili ovde, opet došao je novi trener, ja ne znam koji, 5., 6., 7. za godinu dana, što isto nije dobro, ali dobro, to je tako kod nas u Srbiji, treneri se brzo menjaju. Tako da kažem, u ovom trenutku sam zadovoljan, ali kažem, treba će još vreme da Radnički izgleda onako kako ja to hoću. A sa tim Radničkim koji će izgledati tako kako vi to želite, da li mislite da ima kvaliteta da vi ponovite uspeh koji ste imali sa Vojvodinom? U Evropi? Da. Pa znate kako, u Evropi sam ja stvarno, mi smo napravili stvarno čudo, jer prošli smo prvo, drugo, treće, četvrto, od 8 utakmica u Evropi, mi smo jedan nerešen rezultat, jedan poraz i sve pobede. Ali ja sam s tom ekipom proveo 8 meseci pre nego što smo odigrali prvu evropsku utakmicu i nismo prodali ni jednog igrača, jer smo doveli dva igrača, imali smo tim na okupu koji su navikli na mene i ja na njih, znali su tačno šta tražimo od njih i to je bio jedan uigran tim. Ovo je sad jedan nov tim, ali kažem, daćemo sve od sebe da za početak da prođemo prvo kolo, ja ću biti jako zadovoljan, a onda posle toga ako bi dao Bog da prođemo prvo kolo, onda bi izvukli ili Ferencvaroš ili Maccabi Tel Aviv, to sutra ekipe, na primer Maccabi, da kupuje igrače, da možda je u stanju da plati pola miliona, milion evra obeštećenje. Mi u Srbiji, nažalost, Crvene zvezde i Partizana, niko ne može da plati obeštećenje, makar ono košta i 20.000 evra, nego dovodimo one igrače koji su slobodni na tržištu da dođu za platu. Tako da, kažem, velika razlika
između nas i tako velikih klubova, ali kažem, u fudbalu je sve moguće, niko nije očekivao ni tada će Vojvodina doći tako daleko pa smo došli. Jednostavno i oni treniraju koliko i mi, ako verujete u sebe, jednostavno rezultat će doći. Tako da ja želim da i mojim igračima prenesem tu neku moju energiju pobedničku, ja se niko niti koga plašim i apsolutno verujem kad i ja i moj protivnik izađemo i kad ja imam dve ruke i dve noge i on, jednostavno da ja uvijek mogu da ga pobedim, tako da jednostavno to želim da prenesem na moje igrače, da veruju to i ako budu verovali u to, za početak da prođemo Maltu, onda ćemo se nadati, možemo prođemo i treće kolo. Dobro, hvala. Sada da se malo vratimo na pripreme, imali ste sasvim solidne rezultate. U poslednjem meču ste kapitensku traku dali mladom Aleksi Jovanoviću, o tako. Da li to znači da će doći do nekih promjena na mestu kapitena ili je to bila samo neka nagrada za njegov trud? Pa ne, u tom trenutku Aleksa, pošto smo igrali protiv Rostova gde je trener i Karpin i to je opet ono što kažem, ekipa tipa ko Maccabi Tel Aviv gde ima igrače po 500.000 milijona evra, znači nismo znali u tom trenutku njihovu snagu, igrali smo sa zadnja dva vezna igrača. Aleks je dobio moje poverenje i od tih igrača od prvih 11 koji su istočeni na teren, on je dete Radničkog, dete Niša i ja sam odlučio da dam takvom jednom mladom igraču kome će to mnogo značiti, pogotovo što igra protiv Rostova koji je preozbiljan protivnik, da mu pokažem da verujemo njega i dao sam mu kapitensku traku. Jer Aca Jovanović tu nije počeo tu utakmicu od početka, tako da kako zbog toga je dobio traku i apsolutno kako je radio u pripremnom periodu zaslužio. Ali Aca Jovanović znači ostaje... Aca Jovanović ostaje kapiten i kad god bude Aca Jovanović u startnoj postavi da počne od prvog minuta, on će biti kapitan Radničkog. A sada nisam o tome još ni razmišljao ni pričao s ljudima iz kluba, ali opet tu odluku ću doneti ja. Do srede, kad Aca ne bude igrao, ko će biti kapitan Radničkog. Dobro, sada da se vratimo malo na sam vaš dolazak u Radnički. Nakon prošle sezone predsjednik sa zamrznutom funkcijom Ivica Tončev obećao je Nišlijama i navijačima Radničkog titulu u ovoj sezoni. Koliko se vaše ambicije poklapaju sa njegovim? Pa znate kako, sad to je bila euforija i Radnički izašao u Evropu s toliko godina. Znači u fudbalu je sve moguće. Kada Leicester mogu da osvoji titulu, može i Radnički. E sada ja ne znam samo koliko je na to, su drugi spremni da jednostavno ja bih volio da u Srbiji bude prvak i nije bitno borac iz Čačka, ako zasluži, ako igra najbolje, ako ima najbolji tim, apsolutno ne treba da gledamo veličine kluba, pa da kaže ova dva kluba samo mogu da se menjuju. Ja bih volio da se umeša i neko treći, da se napokon, da li ove sledeći ili ne tamo godine, desi da neko drugi osim Zvezde i Partizana osvoji titulu. To je bilo fenomenalno za Srbiju i za srpski fudbal i za sve ostalo, da se desi nešto novo kod nas, a ne ceo život jedno te isto. Tako da, što se tiče titule, kažem, mislim da je malo prerano pričati o tome. Kažem, prvo da mi napravimo onako tim, da se skockamo, da uspe jedan trener Radničkog da bude ovdje malo duži period i da se ostane igrački kadar zajedno okupljeno godinu dana, pa možda bi tek mogli da pričamo nešto o tako nečemu i da se nadamo tek sljedećeg godine. U više navrata prošle sezone ste govorili, pored tih čestih promjena trenera u Radničkom, da... Vi znate da će Radnički osvojiti titul. Da će se plasirati u ligu, u kvalifikacije za Ligu Evrope. Zašto ste na tome potencirali? Pa dobro, Radnički je imao kvalitetan tim i vidio sam da je igrao jako dobro, da je prosto pogotovo kod kuće da pobeđuju. Mada pobeđio sam ja sa Čukaričkim 6 mjeseci, nisam imao ni sve pobjede sam imao. Spartaka sam u 2 utakmice pobedio 7-1, pa je Spartak bio ispred mene. Žao mi je zbog toga i ja moram da kažem da mi je jako žao mojih igrača iz Čukaričkog. Naravno, ja više nikog nisam trener, ali oni su ostali u mom srcu i svi igrači koji ja treniram kad odem, ja ih negde uvek postavim ovde. Znam koliko su napora dali, šta su sve uradili, koliko su to želeli, ali kad jednu ekipu vi pobedi, kad imate sve pobede kod kuće, 6 mjeseci, nerešnog sve pobede i glavnog konkurenta, pobedite sa 7-1 u 2 utakmice, onda ste apsolutno vi zaslužili da budete ispred njega. A što se tiče Radničkog, mi smo oba puta izgubili od Radničkog, jednom ovdje iz penala i jednom, nažalost, kod nas kući na poluvremenu je bilo 1-0 za Čukarički, a drugo poluvreme gospodin Brdar je radio što je radio i izgubili smo utakmicu sa 8 igrača. Tako da kažem, to ostaje jedna velika žal, ali Radnički je apsolutno zaslužio to 3. mjesto. Jer, kažemo, još jedan puta pobeđivo, igrao je stvarno dobro i stvarno ima dobar tim. Ali
Čukarički zaslužio da bude ispred Spartaka. Prvo, hvala. Još jedna situacija sa vašim izjavama ranije. U par navrata ste prošle sezone isto rekli da posle Čukaričkog da je vaš cilj inostranstvo. Opet imali ste ponude iz inostranstva, ipak ste se odlučili za Radnički. Zašto? Pa znate kako, ja sam 10 godina već ranije svakodnevno. Ja, verujte mi, ja nijednom, eto, za 10 godina nikad nisam dobio otkaz nijednom klubu. Obično, mene ljudi dok ne upoznaju, dok ne dođe onako, skeptiki su, znači onako skeptični su, ne prihvate me odmah, ali onda kad me upoznaju da me zavole i onda jednostavno, jer u stvari vide kakav sam ja momak i kako radim i koliko sebe dajem svakom klubu gde radim. I onda sam došao u situaciju da kažem, 10 godina sam radio u srpskom fudbalu, već sve znam kao srpski fudbal kao svoj džep i želeo sam da neki svoj kvalitet koji ja smatram da imam kao trenera, zašto smatram to biti sa Vojvodinom 13 mjeseci ne izgubiti utakmicu, sa Čukaričkim sa 6 mjeseci imati sve pobjede, sa, kako se zove, sa borcem biti drugi na tabeli posle 17 kola, znači to znači da ipak vi nešto vredite i da imate neki kvalitet, da od 4 najveća kluba u Srbiji, evo sad ovo moj treći, trenirao sam Crvenu zvezdu, Vojvodinu i Radnički, bio selektor, znači da jednostavno ovde sve što sam mogao da radim i sve ono najbolje što sam mogao da vodim, vodio sam, evo sad sa Radničkim, i da je vreme da odem u inostranstvo. Onda neke starije moje kolege su mi rekle, ne, da bi otišao u inostranstvo, moraš napraviš pauzu, ne možeš da odeš u inostranstvo ako radiš. Znači moraš da kažeš, neću raditi 3 mjeseca. I ja sam im poslušao i kad sam to izjavio, onda su počeli da mi se javljaju u klubu. Imao sam za CSKA Sofiju skoro završen transfer i gde sam bio zadovoljen sa platom, da je plata bila za naše uslove mnogo onako velika, jako, ali je sportski direktor došao Balakov koji je želeo da na to mjesto dovede normalno, on je sportski direktor svog prijatelja s kojim igra dugo u Nemačkoj Bundesligi, Nemca. Tako da kažem, imao sam još 2 ponude, a za koje ja nisam bio zadovoljan finansijski i onda se pojavila ponuda Radničkog gde su ljudi dolazili iz Radničkog, to je Ivica Tončev, kojom ovom prilikom mogu prodati da mu se zahvalim što me pozva, dođem u Radnički, jer sam sad, mislim za sada, kako se sad osjećam, napravio pravi izbor, tad će biti pravi izbor, vidjet ćemo kad počnu da počnu utakmice i smatram da stvarno Ivica Tončev, od kada je došao na čelo Radničkog, dosta radio za ovaj klub, jer jednostavno dok je on na čelu kluba u Radnički uspio da izbori, da bude među prva 3 najbolje kluba u Srbiji i da izbore ovako jednu veliku utakmicu evropsku, posle 35-6 godina i naravno da zasluge idu prvo na račun igrača, navijača, onda moram da kažem i na račun gospodina Tončeva. Tako da kažem, u razgovor sa njim, on me ubedio da dođem i ja stvarno nisam, želao sam, pošto ne živim sa decom, oni su kod majke, želao sam da ih uvatim na mjesec dana, da odem s njima na more, da im se više posjetim nego što im se posvećujem, jer ne mogu da im se posvetim zbog svog posla, sad sam od u Nišu, ne mogu sve vreme slobodno provodim sa njima, što je meni onako što kažem i krivo i teško, jer opet bih volao da imam više vremena da se posvetim njima i to je ono što mene najviše boli u ovom trenutku, ali opet ovo je moj posao, da bi njima sutra mogu da pružim bolji život, ja moram da radim, da pravim svoje ime, da stičem to ono što ja smatram da njima treba. Kao što svaki roditelj za svoje dete uvijek smatra da zaslužuje najviše, tako ja smatram za svoje decu, ali kažem još jedan put, napravio sam pravi izbor, odlučio sam se za Radnički, kažem, posle razgovora sa Ivicom Tončevom, on me ubedio da ostanem u srpskom fudbalu i ja kažem, ja Radnički sam uvijek govorio da Niš kao grad i Radničkog kluba apsolutno zaslužuju da igraju Evropu, jer ja sam bio trener Čukaričkog i ono što kažem, mi smo zaslužili igrački, ali kad dođete na stadion, kad ima 100-200 gledalaca, to jednostavno nije to, a Radnički, kad god sam gostovao ovde, stvarno publika je neverovatna, da je onako, atmosfera je onako, što se kaže, žustra, ja to volim i volim za sebe da imam tako 4-5 hiljada ljudi, jer jednostavno smatram da sam to imao u nekim bivšim klubima da bi napravio još bolje rezultate. Nadam se da ću ovde, dok sam trener Radničkog, sa ovom publikom imati dobre rezultate. A ono što ja to ne govorim, da bi se ja sa nekom ne znam šta. Mene uopšte nije bitno da će mene neko da voli ili neće, niti ja želim da mene neko voli. Mene je bitno da me voli samo moja porodica. I najbitnije mi u životu šta misli moja porodica o meni, moj najbliži prijatelj. Ovo ostalo, ko će šta da priča, ko će šta da kaže. Ja se nikom ne pravdam, nikom ne polažem račune, samo svoje porodici, drugi me ne zanimaju. Mogu da pričaju šta hoće, ja bih volio samo da kad nešto dođe, volio bi da i jednom dođe se pojavi neko i da ne stane ispred mene da mi nešto kaže u lice, tad bi bio najsrećniji, tad bi vidio koliko je taj neko hrabar, da mi pogleda lice, stane ispred mene, a ne da se krije iza i da priča svašta, jer ja volim hrabre ljude, jer sam ja hrabar, jer ja sve ono što hoću da kažem nekom, ja mu kažem u lice, nikad se nisam krio ni iza koga i volio bi da taj neko ko misli o meni nešto nek dođe, uvek zna i gde sam i šta sam, da dođe ispred mene i kaže ja smatram to
da bude hrabar, ja bih rekao da mu pruže ruku, ali obično su to kukavice koje ne smeju ti kažu ništa lice, nego kad su u masi i se sakriju negde iza, pa pričaju gluposti. Ja sam uvek tu za takve stvari i jednostavno ne bojim se nikoga, ne plaćam se ničega, verujem u sebe i najbitnije moja porodica. U redu, to je bilo to. Hvala vam na gostovanju. Ovo je bila emisija 15 minuta. Moje ime je Milica Jovanović.